to je u septembru, Aleksandar Vučić treba nekako da objasni narodu da on nije izdao Kosovo, da bi bio rat, da on nije potpisao, ko zna šta već sve po redu, ne znam šta je još ostalo što nije predao, to je jedan. Druga stvar, oko, bit će zamršeno oko parade, oko Europride-a, mislim da oni sad gledaju kako da se izvuku, da spasu redova Aleksandra, da on nije za to, da on nije za to kriv, da on nije molio, da on nije molio da se Europride napravi u Beogradu, da on nije potpisao u Vašingtonu da traži da Europride bude ovde. Sad moraju to na neke načine nekako da ga izvuku iz te priče, da neko svali krivica, ne znam, na Anu, Zoranu, na koga će već to da svale, na globaliste, sataniste, samo da se on izvuče nekako iz toga. Biće naročito će biti zamršeno zbog nestašica struje. Ako do toga dođe, mi u zadnjih godinu i po dana uvozimo struju, ako smo decenijama pre toga struju izvozili, biće zamršeno zbog poskupljenja te iste struje, koja nema nikakvog, koliko vidimo, nema nikakvog osnova, jer nama trećina struje apsolutno besplatno dobijamo, to je iz hidroelektrana, dve trećine isto relativno besplatno iz termoelektrana gde koristimo naš ugalj, a ne uvozni. Sad treba neko da nam objasni da tog uglja nema, što apsolutno nije tačno. Mi smo prva zemlja u Evropi po glavi stanovnika što se tiče količine uglja. Sad treba neko da nas naprave budalama i da bi nam objasnili da treba struja da poskupi, tako da biće. Plus poskupljenje peleta, to je malo ko je kod nas obratio pažnju. Pelet je poskupio skoro duplo za manje od godinu dana, od sezone do sezone, plus ga nema, plus i ove što ima, što je 38.000, je dosta lošije kvaliteta. Tako da biće ozbiljnog raspleta. Cena gasa isto koja je povećana, to će biti udar na sve, bukvalno na sve građane Srbije, hteli oni to da priznaju ili ne. Cena goriva, evo sad je, hvala Bogu, gorivo pojeftinilo na svetskom nivou, ali kod nas nije. Tako da biće ovogodna raspleta